Vamos. Brate, samo 97% 99, kako malo troš. Kod mene kejsa, 400 litara na 276. Sve gdje ne vidiš, plus je postavljeno. I koje je... Ovako okolo mape prvo. Da. U sredini. Mislim bez ove dvije. Samo ovu malu nisam. Ovo mogu sve sam dao 70. Mala, koliko na njoj možeš dobit bal? U govnare, bar zna. Ej, ja. Zapusti mala. Znaš šta je mene da se kupio da je? To digne. To digne, bez bre. Upalo put put kolo. Da otvorim server ko ti s malim traktorima i joj. Ne razum, ti radiš tako da hoćeš, evo ja baliram već. Expert, binger, kupio sve, radi žito, a balira, ha? Treba to biti jedin. E vidiš da taj case dobar. Za bacanje i vestaka i za baliranje. Ta meni ima raspon otkus. Ja sam meni... Kako žuta presa. A sad... Ovo jednog ovdje, ovog tri. I case to ti isto spada u male mašine. Da, i one od 214. Evo, vi već ne spade u male mašine. Ovo da kupim. Ili i ovo spada u malo. Pa to ti isto spada u malo. A su još otključeno, što je nije bilo otključeno. Pa da, to su ti sve male mašine. Male mašine. Onda sam prvo... Čekaj pa da prodam. Sad neću da prodam ovaj mali zmaj. I ovo je dobro! Evo moja maskara. Završio baliranje. Ja. Učiš. Učiš, jeba. Mišo, ja sam zombi. Ne vidim čaku na vrtu, malu mapu. Je to bilo? I sad ću da otvorim još jednu, gde su... Gdje će imati ovaj samo, znači samo, imat ću, sve ću imati po 4 komada. Znači 4 je njih ogromnih, znači sve po 4. I kasnije kad ne budeš mogao ništa da kupiš?
kaže pizda. Igore, pita Srbin Hrvata. Da si vidimo seksa. Seksa. Da koristite kondome. Koristite. Kaj se koristite? Ne iskoristite. Tako vidiš, kod nas treba da. Mi se seksamo i iskoristimo kondome. A znate, znate, radimo. Pravimo žvaki, predajemo vam u žvaku. Šta? Ništa. Pišta. Ćao ti snimaj tu. Alo, ja se skinuo mom danica, možeš treba nešto za Wi-Fi da bih ga žurirao, da se malo, e, gdje ste ljudi, evo me, nešto sam. Ali to kad snimaš, to mora biti tišina. Što? Ne, mora. Ali glupo, ono, čuje se glasovi i ne znam ni ja šta. E, ljudi, dobrodošli u Mirković, ne na kene! E, da riš, alo, nedelja, ljudi odmaraju. Boli. Pa boli to uva, kao Monika ne odmara. Što je? Jel kažeš, Monika odmara, pa onda kažeš, ljudi odmara. Jebote, vi sad slame. Piju pičku, malo mi slame ima. Treba pomoć. Da, treba pomoć za žito. Pa isto ima malo slame. Malo. Malo je. Koliko to ima para? Ti ću sad na ovaj les iz puku. Ovaj les puku. Sad je tamo hladnija. Tamo je uvijek hladnija. Ne, ovo ne je. Evo. Će kupiti još jedan utovarivač. Četiri bale dosta za đubre. Šta ćeš igrati? Šta drugo ima, ne? Pa koji si ti kurac onda slušalice za to? Nema. Pa šta ti koristiš nešto muziku? Pusti muziku, pa ne igra. Jel čuješ tagod? Čujem. Ne čujem onu njihovu buđavu. Mm. Trla je. Na mjestu, ako znaš. Meni najbolje ono su Ursu.